Kao što svi znamo, od danas su radnici AH Mure 1. maj najavili radikalizaciju protesta i štrajk glađu. Zapošljeni su kucali na sva vrata, vikali na sav glas, ali očigledno da njihov poziv za pomoć niko ne čuje. Pa smo ovu konferenciju sazvali da bi dali skromni doprinos da se njihov glas čuje bar malo dalje. S tim u vezi ne mogu da ne primetim da se opštinski odbor SNS Pirot do sada više puta oglašavao u vezi sa situacijom u AH Muri 1. maj. U svakom oglašavanju oni su napadali Vladana Vasića i tadašnjeg ministra financija Mlađana Dinkića, kriveći ih za lošu privatizaciju 1. maja. Time oni ne žele pomoći radnicima, već na najžalostniji način se kupljaju jeftine političke poene. Nemam nameru da nikoga branim, ali ću navesti nekoliko činjenica, a građani će odlučiti ko je u pravu. 1. maj je privatizovan 7.9.2012. godine pod, slažem se, katastrofalnim uslovima. Kupljen je za 2,1 miliona evra, a država je poklonila kupcu, to jest kompaniji AH Mura, 6,6 miliona evra na ime stimulisanja zapošljavanja. Time je država toj kompaniji odmah u startu poklonila 4,5 miliona evra, tri proizvodne hale i to zajedno sa radnicima kao belim robom. Iz opštinskog odbora SNS zaboravljaju na sledeće stvari. Pod 1. Ministar financija jeste bio Mlađan Dinkić, ali u vladi koju je formirao SNS, koji je tada bio na vlasti. Aleksandar Vučić je tada bio prvi potpredsednik vlade. Imali tu i odgovornosti SNS. Ako pitanje odgovornosti na trenutak postavimo po strani, šta je sa spremnošću SNS i na opštinskom i na republičkom nivou da pomogne radnicima sada kada im je pomoć najpotrebnije? Radnici već 5 meseci preklinju za pomoć, a već puna 3 meseca nisu primili lični dohodak. SNS je sada apsolutni gospodar u Srbiji, pa neka izvole prestati da krive druge i neka pokažu da li su ili nisu zaslužili njihove glasove. Opštinski odbor SRS Pirot u potpunosti podržava radnike, jer znamo da bi odlazak pod stečaj za ovako siromašnu sredinu značio katastrofu veću od poplave u Obrenovcu. Iskreno se nadamo da će najodgovorniji shvatiti ozbiljnost situacije i da će napokon pomoći ljudima koji su na ivici gladi i očaja.